Veronika je sedela u kuhinji i nije želela nigde da ide. Žena njegovog sina će doći uskoro, vratit će se kući, a ona nije želela da je vidi. Nije želela ni da razgovara sa svojim snajkom. U posljednje vrijeme njihov odnos bio je toliko loš da su obe jedva mogle da podnesu jedna drugu. Iako je Veronika uvek bila spremna da napravi kompromis, Sara, njena snajka, nije htjela da prihvati njene uslove. Ili bar da mirno koegzistira. Svaki put kada bi ona došla kući, vezala bi svoju kosu u konjski rep, na sebe bi navukla svileni ogrtač i pretvorila bi se u pravu vešticu. Uvek je bila spremna da napadne ovu staru, sirotu ženu. Veronika, starija žena, pogledala je kroz prozor, ne zato što joj se dopao prelep jesenji pejzaž, već zato što je ona znala da će žena njenog sina uskoro doći. Ponekad ona je htjela samo da se vrati u svoje rodno selo, ali Veronika nije mogla to sebi da priušti. Njen sin ju je odveo u veliki grad i Veronika je morala da ostane ovdje kako bi se izveli radovi, odnosno popravke na njenoj kući. I kao što je njen sin obećao, on će je vratiti kada ta popravka bude bila gotova. Međutim, iako je Veronika očekivala da će se vratiti te iste godine, svi njeni proračuni i sve njene kalkulacije bile su pogrešne. Bila je ona sigurna da bi trebalo negdje oko mjesec ili dva da se jednostavno poprave sve stvari oko njene kuće, ali onda taj rok se menjao iznova i iznova. I ona je ostala ovdje. Veronika je vidjela visoku devojku kako prilazi zgradi. Ona se svađala sa nekim telefonom, što je zapravo bilo sasvim normalno za njenu snajku. Veronika je samo napravila grimasu. Ona je znala da će njena snajka biti kući za već nekoliko minuta. Mada je ona poželjela da Sara ode odmah u prodavnicu ili da razgovara sa nekim telefonom još malo duže, kako bi ova sirota starica mogla da ima još nešto malo vremena koje bi provela u miru i u tišini. Ali na njenu žalost, Sara nije otišla u prodavnicu, ona je otišla prema ulazu, prekinula je telefonski poziv, pogledala gore ka prozoru i mahnula Veroniki. Kao da joj se Sara rugala tako. Veronika je osjećala da će ova situacija eskalirati. I što je ona duže živjela ovdje, situacija po nju postajala je sve gora i gora. Njoj je bilo potrebno da ona porazgovara sa njenim sinom, kako bi mogao on da joj pomogne, kako bi on vratio kući na selo čak i ako popravke nisu još uvijek tamo završene. Pa kako si provela danas dan? Vidim da danas ništa nisi radila, samo si besposleno sedela i buljila u prozor. Zar si ti na selu jednostavno naučila se tako dosađuješ i da ne radiš ništa po ceo dan? Rekla bi joj Sara. Ali ja sam oprala veš, očistila sam vaš stan i kuvala sam za vas. Brinem o vama. Zašto opet tako govoriš sa mnom? Kao da ništa ne radim po ceo dan. I onako ti ja nema o čemu da pričamo, sve je to beskorisno. Uvijek ćeš samo da me okrivljuješ, da sam lenčuga i da me kriviš bukvalno za sve. Ta starica je rekla. Ali ona se jako trudila da se ipak nekako kontroliše. Ne, ja mislim da kuvanje večere te je možda čak umorilo, Sara je rekla. Veronika je tada napravila grimasu, shvativši da je jednostavno nemoguće bilo šta objašnjavati Sari. Tvoj sin i ja naporno radimo kako bismo popravili tvoju kuću i kako bismo učinili tvoj život udobnijim. Da, ti kuvaš i čistiš nam kuću, ali također živiš u našem stanu i o našem trošku. Zato nam budi zahvalna i pokaži malo poštovanja, Sara joj je rekla. Sara se također nasmejala u trijumfu, ali njeno lice izražavalo je neke čudne emocije. Ona nije mogla da podnese muževu majku, odnosno svoju svekrvu, iako se Veronika nikada nije mnogo svađala sa njom, niti je pokušavala da joj protivreči. Dobro da, dok Sara prva ne bi uvijek počinjala tu svađu, Veronika prosto nije željela da se svađa. Sara je bila ta koja je bila veoma skandalozna i okrutna, nevaspitana devojka. Zato nije ni iznenađujuće bilo što je skoro svaki njihov razgovor, ako se to uopšte mogao nazvati razgovor, je zapravo u stvari završavao svađom. Njih dve bi mogle da se svađaju do kasnu noć, odnosno ne Veronika, već mlada Sara. Bolje rečeno, Sara bi ga lamila i svađala bi se sa Veronikom, da, a ova starica samo bi to nekako pokušavala da izdrži i da ignoriše. Jednostavno, trpela je sve uvrede i pokušavala da se pretvara da ona nije bila ta koja je bila umešena u tu svađu.
Znaš, ti ja se svađamo svo vreme i zapravo postoji razlog zašto više ne mogu da te podnesem, Sara je iskreno priznala Veroniki. Veronika je bila iznenađena jer nije očekivala takvu iskrenost od Sare. Tvoj sin i ja imamo porodicu, mi radimo, a ti? Ti bi mogla nam daš onu kuću na selu, ali ti ne želiš to da uradiš. Ti si već svakako stara i bolje ti ipak da nas ne gnjaviš ovdje nego da ideš u starački dom, na primjer. Tamo bi mogla da čekaš svoju smrt. U tom slučaju mi bismo imali našu sopstvenu kuću. Međutim, starica je odgovorila. Dobro, ja nisam baš toliko stara. Kada ti budeš bila u mojim godinama, shvatit ćeš da čak i u mojim godinama ljudi žele da žive, Veronika je rekla. Volela bih ja da odem i da živim negdje drugde, ali malo mi je sada rano da idem svakako u starački dom. Sara se tada namrštila, želeći nešto da kaže, ali onda ulazna vrata su se otvorila. Albert je ušao u stan. On je izgledao neverovatno iscrpljeno. Bio je on bled i očigledno on je imao dovoljno svojih problema pa nije hteo da ulazi i u ovu svađu. Albert, tvoja mama ponovo pravi scenu ovdje sa mnom, Sara je rekla ne skidajući pogled sa Veronike, koja se već navikla na ovu činjenicu da je Sara uvek samo smeštala neke smicalice Veroniki. Mi naporno radimo, umorni smo svaki dan, a ona uvek je tu kod kuće i ne radi apsolutno ništa. Još se plus svađa sa mnom sve vreme. Sara, dobro, hajde, molim te da popričam o tome bar kasnije. Bar me pusti da se istuširam, Albert je rekao. On je bio tako umoran, tako jadan i bedan, što je njegova majka naravno to primetila i naravno da se zabrinula za njega. Majka ga nikada ranije nije vidjela ovakvog. Veroniki je bilo veoma žao svog sina Alberta, s obzirom na tešku situaciju sa kojom se svih ovih dana suočavao. Ovom čovjeku je bilo teško da se bori sa poteškoćama kroz koje je morao da prođe. Osim toga, njegova majka osjećala je da je Albert to krio čak i od svoje žene, a možda je on krio nešto i od svoje majke također. Vidjelo se da ga je nešto mučilo i izjedalo iznutra. I da, to mu nije dozvoljavalo da on živi normalan život. Pa dok se budeš tušira, ona će me sve vreme vređati, Sara je tiho rekla. Ona se odmah ispravila. Ponovo izgovorila je tu frazu i sada zagledala se samo u svog supružnika. Ona je čekala da joj on kaže nešto, da izgrdi ovu staricu, ali on je i dalje ostao tih, ćutao je. Sara, više mi je muka od tvojih laži, zar te nije sramota? Niko te ovdje ne povređuje niti te vređa. Čim dođeš kući sa posla, ti počneš da se svađaš sa mnom, Veronika je rekla. A onda, čim moj sin dođe kuće s posla, ti počinješ da mu pričaš kako sam ja započela svađu i da sam te uvredila. Veronika više nije mogla da izdrži. Osjećala se kao stranac u ovoj kući. Moram vam reći da zaista, deco moja, kao da jednostavno nisam dobrodošla. Eto tako osjećam. Daj, molim te, vi ste odrasli ljudi. Možete konačno da rešite ovaj razgovor normalno. Imate jezik i možete da rešite sve probleme tako što možete da sednete i da raskrsite sve u miru i u tišini. Prestanite aman više da se svađate. Da li moram ja stalno da stojim između vas dve i da vas mirim? Hajde, sedite, razgovarajte, rešite sve. Raspravite šta imate, nađite kompromis i to je to. Albert je rekao oštro i ljutito. Očigledno je bio nezadovoljan što je morao da objasni ovim zrelim ljudima takve osnovne stvari. On se okrenuo i otišao na balkon gdje je zapravo provodio dosta vremena. Bila je to njegova mala kancelarija sa stolom i kompjuterom i gdje je noćni grad ispred prozora delovao nekako opuštajuće za njega. Taj pogled ispred njega dozvoljavao mu je da se fokusira na svoje razmišljanje i na svoj posao. Bila mu je više muka od skandala, ali još više mu je bila muka od problema koji su ga proganjali. Pokušavao je onda reši sve te probleme, ali situacija se pogoršavala. I on je shvatio da će verovatno biti gotovo nemoguće da sam izađe iz tih problema. Kada su se vrata tiho otvorila, on je odmah znao da to nije bila njegova supruga, već da je to bila njegova majka. Sara uvek bi ulazila sa velikom bukom i nikada ne bi kucala prethodno na vrata njegove kancelarije i ona je počela odmah tu da postavlja svoja pravila. Ali njegova majka uvek bi ulazila veoma tiho, kucala bi prethodno na vrata sa izvinjenjem pre nego što bi ušla. On ju je pogledao sa umornim pogledom. Njena briga za sinom, naravno, samo bi se povećala.
Mama, imam toliko problema, a ti mi samo pogoršavaš stvari, rekao je on gledajući u nju. Ne znam kako da rešim sve ove probleme, mama. Kada dođem kući stvarno želim da se malo odmorem, ali sve što čujem jeste da se vas dve svađate. Slušaj, sine, zašto me ne vratiš nazad u selo? Nije me briga da li su tamo popravki i radovi završeni ili ne. Ja ću živjeti u svojoj kući i neću ti biti na teretu. Ti ćeš imati svakako onda manje skandala ovde. Ja ne mogu da pronađem zajednički jezik sa Sarom. Zapravo ne razumijem ni kako da razgovaram sa njom, jer čini mi se kao da svaki razgovor sa njom vodi samo do glupih svađa. Ali u stvari ona mene maltretira po čitav dan. U mojim godinama, sine, meni je potreban samo mir. Ja mogu da se brinem sama o sebi. Samo molim te, sine, vrati me kući. Veronika je rekla pokušavajući da razgovara tiho i smireno, da bude pažljiva u izboru svojih reči. Albert je pogledao svoju majku ne znajući kako da joj objasni, da jednostavno nije mogao da joj odvede njenoj kući. On je tada stisnuo svoje pesnice i po njegovom ponašanju videlo se da nešto nije u redu. I njegova majka nije znala još uvek ništa o tome. Majka ga je pažljivo pogledala, samo je bacio on pogled na nju, a potom negativno je odmahnuo glavom. Majka je mogla samo da vidi da se on sprema na veoma neprijatan razgovor. Ona je sela pored svog sina u stolicu kako bi mu olakšala ovaj razgovor. I on je bacio pogled ka vratima pokušavajući da utvrdi da li ga njegova žena prisluškuje. Ali onda je zazvonio njen telefon i čuje njene korake. Čuo je potom iznervirani glas svoje žene koja je razgovarala sa nekim agresivno. Tada je zapravo to bio perfektan trenutak za razgovor sa njegovom majkom. Mama, reći ću ti nešto, ali moraš da mi obećaš da nećeš reći ništa moje ženi. Znaš kako bi ona reagovala i kako inače reaguje na sve, prosto ne želim da mi se ona meša u sve ovo i da započinjem ponovo još jednu veliku svađu. Pogotovo zato što nikakva svađa sada neće rešiti ovu situaciju, rekao je Albert veoma umorno. I majka je klimnula glavom i dalje gledajući u njega uznemireno. Upao sam, mama, u veoma neprijatnu situaciju. Trebao mi je novac, pa... Lagao sam te, mama. Nisam otišao u tvoju kuću kako bih je popravio. Prodao sam je. Izvini, ali ti više nemaš kuću. Jer meni je bio potreban novac. Mnogo novca mi je bilo potrebno. Ona je samo pogledala svog sina i nije mogla da veruje svojim ušima. Nije mogla da razume zašto je on odjednom odlučio da ima takvo pravo da je liši njenog doma i da je ostavi bez krova nad glavom, samo kako bi on rešio njegove probleme. Svo ovo vreme dok je ona živela sa svojim sinom, mislila je da zapravo ima dom kojem uvek može da se vrati, a da ne pominjemo da je ta njena kuća čuvala mnoge uspomene koje je ona toliko volela i koje je toliko negovala. Pa sada ispostavilo se da ona apsolutno nema ništa. Ona nije imala gde da se vrati. I pored toga, ta gruba devojka koja je galamila trenutno nekoga preko telefona, nije čak bila ni svesna šta se dešava u stvari. Veronika je znala da većina zlostavljanja od strane ove devojke bila je upravo zato da oni zapravo dobiju njenu kuću. Ja nemam šta da kažem. Razočarao si me, sine, rekla je ona iskreno. I onda, jedva suzdržavajući svoje suze, dodala je. Morat ćeš svakako da kažeš svoje ženi. Ona me mrzi samo zato što ti nisam dala tu kuću. Znam, pokušavao sam da odložim ovaj trenutak što je dalje moguće, ali zapravo mislio sam da možda Sara i ja nećemo živjeti zajedno više od godinu dana, rekao je Albert i ona je tada čula umor u njegovom glasu. Pomazila je ona svog sina po glavi kada je vidjela koliko je on tužan i slab. Ali ona je bila veoma uvređena. Nakon svega što je on zapravo uradio, dakle, sam je upao u tu situaciju nedostatka novca, nikoga nije terao i trebao je sam da reše sada taj problem, a ne da šteti majčinoj imovini. Da li bi ona zaista morala sada da ide u starački dom? Ona se nije plašila da ode na to mesto, ali nadala se da će tamo završiti mnogo, mnogo kasnije. Ona je željela da uživa u svom životu u kući, da provodi vreme u bašti, u vrtu, da pije čaj na svojoj terasi, ali njen sin ju je lišio sada toga, te mogućnosti. Ja neću da se izvinjavam, dozvoli da budem iskren sa tobom. Mislim da sam uradio pravu stvar,
da nisam prodao tvoju kuću, bio bih mrtav, Albert je rekao, uzeš vadeći cigaretu. Zapalio je jednu i tada pričao sa cigaretom u zubima. Moja je krivica što sam upao u tu lošu situaciju, ali moram da se izvučem iz ovoga bez obzira koliko god me to koštalo. Njegova majka je samo negativno slegnula ramenima i odmahnula glavom, a onda je izašla ostavljajući ga samog. Ona nije znala šta bi on zapravo sada mogao da misli, šta se dešava u stvari u njegovoj glavi. Sve što je ona znala bilo je da ju je on razočarao, da se ona razočarala u njega i da ona nikada nije mogla ni očekivati od njega da učini tako jedan odvratan čin. Bila je ona veoma tužna. Bilo je teško da prihvati jednostavno da je njen dom koji ona toliko volila odjednom nestao kao da je bukvalno iščeznuo u vazduhu. Ona je bila svesna da je sada napuštena i da nikome nije potrebna. Ili možda čak njen dom je sada i srušen. Ova žena je odrasla inače u toj kući, tamo je odgajila svoju decu i živjela je tamo srećom dok njen muž nije preminuo. Sve dok se deca nisu ocelila i dok se njen sin nije oženio takvom čudnom ženom, koja nije mogla inače da nađe zajednički jezik ni sa kim, a ne samo sa svojom svekrvom. Veronika je ušla u dnevnu sobu i legla je na kauč da pokuša da zaspi, ili bar da se pretvara da je zaspala, kako je Sara ne bi više gnjavila. Sljedećeg jutra ona se osjećala još gore. Njeno srce je ubrzano lupalo. Ona se preznojavala, a onda odjednom bi se sledila i opet tako u krug. Ti ne izgledaš baš dobro, Sara je rekla kada se spremala za posao. Da ti pozovem hitnu pomoć? Ne, to su samo moje stare godine. Starost je u pitanju, ne brini ti za to, Veronika je rekla. Sara pitala je za njeno zdravlje, ali tu nije bilo iskrenosti u onome što je ona rekla. Ona je pitala samo zato što je njen muž bio tu u okolini. Da je on već otišao na posao do tog trenutka, ona je ne bi čak ni primetila, ne bi ni primetila Veronikino loše zdravstveno stanje. Veronika se nadala da će se njeno stanje poboljšati i mislila je da će se ona sutradan već osjećati bolje. Međutim, svakim danom koji je prolazio, situacija se samo pogoršavala. Ona je shvatila da joj se nešto veoma loše dešava u organizmu. Osjećala se kao da je postajala dosta slabija i to stanje se pogoršavalo iz dana u dan. Da, ova doza je gotova. Treba mi više, Veronika je čula kroz svoj san. Sarin glas je zvučao veoma tiho. Skoro je ona šaputala, ali pošto je bila veoma nervozna, njen glas je odjekivao kroz prazan stan. Kao da je ona pričala s nekim, ali malo glasnije. Verovatno to ona nije i primetila zbog svoje nervoze. Nije ni primetila da je u stvari glasnije nego što bi trebalo da bude. Veronika se lagano podigla na kauč. Želela je da ustane, ali znala je da čim ustane, kauč će početi da škripi. Osim toga, ona je imala vrtoglavicu i nije mogla čak ni da ode do kupatila i da se drži za zidove. Ne znam, očekivala sam da će to do sada biti već urađeno, ali ispostavilo se da je ona jača nego što sam mislila, Sara bi frustrirano rekla. I sve je tada postalo jasno i očigledno. Veronika je shvatila da je njena snajka u stvari truje sve vreme i ona čak nije ni znala koji otrov u stvari koristi. Ali bilo jasno da što je duže ostajala ovdje, Veronikino stanje će biti sve gore i gore, sve dok ona konačno ne bude umrla. Veronika je ponovo samo legla. Mislila je da će joj sutra biti bolje i da će se ipak malo osvestiti. Ona nije jela ni pila ništa iz tog razloga. Možda bi mogla da pozove hitnu pomoć čim Sara i njen sin odu na posao? Ona je odlučila da ne kaže ništa svom sinu o tome jer i onako ne veruje nikome više ovoj kući. On bi samo opravdavao Saru, njegova supruga ponovo bi bila u njegovim očima i dalje onako ono blesavo derište koju nije shvatao ozbiljno. Sljedećeg jutra čim je Sara otišla na posao, besna što je Veronika odbila da pije vodu koju je ona dala, Albertova majka počela je da traži njen telefon. Ali Sara mora da ga je uzela ili mora da je pokupila sve telefone i nije bilo ni jednog uređaja sa kojeg bi ona mogla da zove. Veronika se osjećala kao da će se onesvestiti. Ona je izašla iz stana, pokucala je na susedna vrata i uspjela je samo da kaže da joj treba hitna pomoć. A onda je izgubila svest. Pala je.
Ona se probudila u hitnoj pomoći, to jest u sobi hitne pomoći, ali doktori su je okružili su je i ubacivali su neke cevčice u njene vene i ona se ponovo onesvestila. Neko joj je stalno nešto govorio, ali ona je bila jedva svesna toga, kao da je se ovo posmatrala kroz beli veo i kao da je kroz beli veo vidjela doktore, medicinske sestre i sve njih kako trče oko nje, očigledno pokušavajući da je vrate iz zagrobnog života. Sljedeći put kada se Veronika probudila, ona je ležala u svojoj sobi. Oko nje nije bilo više nikoga, to jest gužve, i ona je zurila u plafon snežno-bele boje koji je prijatno blistao, odbijajući zrake sunčeve svjetlosti koji su se probijali kroz prozore. Wow, mislio sam da se nećeš probuditi. Izvini što ovako kažem, ali tvoje stanje je jako loše. Imala si teško trovanje, u tvojim godinama to je skoro smrtonosna doza i to je fatalno. Ok, pozvat ću tvoju decu, mogu sada da te odvedu kući slobodno. Ne, ne, molim vas, nemojte to da radite. Veronika se usprotivila. Preklinjam vas, ne mogu i ne smijem da idem kući. Molim vas, recite moje deci da sam mrtva. Inače, ako odem kući, stvarno ću umreti tamo. Doktori su samo zurili u nju, nesigurni šta sada da urade u ovakoj situaciji. Oni su samo htjeli da izađu iza sobi i da razgovaraju sa kolegama, ali ta starica odmah je podigla svoju ruku pokušavajući da pozove doktora i doktor je tada pojurio do nje. Molim vas, recite im da sam ja mrtva. Preklinjam vas. I molim vas, kada dođu ovdje, recite im da sam ja zahtevala da se naučnici bave mojim telom, kako bi oni mogli da proučavaju i da rade sa mojim telom šta god požele. Tako oni neće moći da dobiju moje telo da me sahrane. Ja nemam nikakvog nasljednika, tako da oni ne mogu jednostavno ništa ni da očekuju od mene, niti imam neko nasljedstvo. I daću vam ja moju bankovnu karticu, tako da možete platiti sobu za sada. A u međuvremenu ja ću vas smislim već nešto, rekla je Veronika doktorima. Taj doktor koji ju je pogledao sa zbunjenošću osjećao je sažaljenje i saosjećanje prema njoj. Također doktor se plašio da će ga njegova deca jednog dana kada on ostari napustiti i ostaviti tako i da će on morati također da se krije u bolnici. A zatim mogao bi on možda jednog dana da se nađe u strahu da bi mogao biti otrovan u sopstvenoj kući zbog nasljedstva. Veronika je primijetila da je njen um savršeno funkcionisao i da se ona osjećala mnogo bolje bez svih lekova koje je Sara davala. Ležala je ona u svojoj sobi i pitala se kako će njen sin sada da podnese te vesti. Ali u isto vrijeme ona je znala da će on itekako reagovati tako što će jedva čekati možda da njegova majka umre. Jer sada najvažnija stvar bila mu je samo da ugodi svojoj ženi, čak i ako je to koštalo njegovu majku života. A istovremeno se ispostavilo dakle da je ona bila u bolnici ne na nekoliko sati, koliko je ona mislila, već je ona bila tu nekoliko dana. Međutim, Veronika toga nije bila svjesna, ali kada je postala toga svjesna, shvatila je da ni njen sin ni Sara nisu dolazili ovdje da je posete. Čak je nisu ni zvali, niti su zvali u bolnicu da pitaju kako je ona. To ju je još više povredilo što su njena deca bila tako okrutna. Ali ona je to već prihvatila i primorala je sebe da se usredsredi na pronalaženje rješenja gdje će sada ići nakon što izađe iz bolnice. Jer inače ona će biti beskućnica. Kada se Albert pojavio u bolnici, on nije znao šta da očekuje, ali se nadao da će mu doktori reći da mu je majka umrla. On će se pretvarati navodno da mu je žao i sve te glupe stvari. On je bio umoran od stalnih skandala od majke i njegove supruge i sada bi se osjećao mnogo bolje kada bi njegova majka mogla konačno da počiva u miru. On ne bi morao da sluša svoju ženu i njegovu majku, to jest negodovanje jedne i druge zbog kuće koju je on prodao. Bio je on izuzetno umoran, jedva da je mogao da stoji na nogama. Ali došao je da čuje vesti koje su ga možda i obradovale. Mislim da je trenutno najbolji ishod za nas da se ona jednostavno ne probudi tamo, rekla bi mu Sara iskreno, birajući reći pažljivo kako njen muž ne bi pretpostavio da je to bila njena krivica što je njegova majka završila u bolnici. Osim što se Sara u početku nadala sasvim drugačijem ishodu. Ona se nadala da će Veronika stići pravo iz njihovog stana u pogrebnu agenciju. A zatim da će oni otići na groblje po nju, a ne uopšte u bolnicu. Uglavnom, Sara je shvatila da je Veronika razumjela šta se ovdje dešava. Pa je ona izašla iz stana i otišla do njihovih komšija da joj oni pozovu hitnu pomoć.
ali također ona znala da uprkos tome što se dešava, dakle starica nije otišla u policiju. Sara je znala da je Veronika voljela svog sina i ne bi željela da mu uništi njegov život još više. Kada je doktor došao i rekao im da je njegova majka umrla, Albert ga je pogledao zaprepašćeno, ne dopuštajući da padne ni jedna suza iz njegovih očiju, ali Sara, očigledno misleći da je to bio pravi trenutak da vežba svoje dramske veštine, počela je da pokazuje navodno kako plače, počela je da stenje i čak i doktor, kojemu uopšte nije stalo, video je zapravo da oni sve to lažiraju. Albert je bio zbunjen, gledao je svoju suprugu, ali Sara bila je sigurna da je ona bila odlična glumica i njene emocije su delovale zaista realistično. "Dosta, Sara, ajde idi u auto," rekao je Albert. I sada, shvativši koliko je ona u stvari svo ovo vrijeme izgledala smešno i glupo, odmah se ona naglo okrenula i krenula ka autu, kuckajući oštrim štiklama i spuštajući neprijatan zvuk za sobom. "Kada možemo da uzmemo telo za sahranu?" rekao je Albert i dalje gledajući u doktora, koji je odmah shvatio da ova starica definitivno nije željela da se vrati u ovu porodicu sa debelim razlogom. Ne samo zbog svoje snajke, već također i zbog sinove ravnodušnosti prema njoj kao majci. Ona je svoje telo željela da preda nauci i naučnicima, tako da ne morate da se mučite oko sahrane. Ako vam je potreban izvod iz matične knjige umrlih, morat ćete da sačekate bar nekoliko mjeseci. Znate, bilo je toliko otrova u njenoj krvi, pa moramo sve to da ispitamo vrlo dobro," rekao je doktor. Albert je klimnuo glavom i izašao iz bolnice. Njemu jednostavno nije bila ni potrebna ta potvrda, odnosno taj sertifikat, odnosno izvod iz matične knjige umrlih, jer više nije bilo nasljedstva. Iako je on već prodao jedinu vrednu stvar koju su oni mogli da naslede od nje. Nažalost, njegova majka nije imala ništa drugo da mu ostavi i on je počeo da razmišlja šta sada treba da uradi i kako da otplati svoje dugove. Ali činjenica da više neće biti skandala i svađa kod kuće, jednostavno to ga je učinilo veoma srećnim, iako je on izgubio svoju majku. Kada je Albert ušao u svoj automobil, njegova žena je bila veoma nervozna. Albert je tada iz akna naslonio se na sjedište automobila i osjetio je glavobolju. On nije želeo da razgovara trenutno sa svojom ženom, nije želeo da razgovara o smrti njegove majke. I on se plašio da će njegova žena sada započeti razgovor o nasljedstvu koje ih je čekalo. "Vidi, hajde to ovako da kažemo. Ja znam da želiš da razgovaraš o tome, ali hajde da sačekamo dok ne dođemo kući. Imam strašnu glavobolju i ako zabrljaš sada sa mnom, veruj mi, neće ti se svidjeti posljedice razgovora," rekao je Albert, upozorivši je. Ona je klimnula glavom, jasno da nije željela sada da priča sa njim, ona je htjela da dođu kući, da popiju neko piće i samo malo da se smire. Toliko je bilo pozitivnih emocija koje su ključale u ovoj zloj ženi, da ona čak nije ni znala ni primetila kako da se smiri, nije ni znala koliko će još uvijek uživati u ovom iskustvu. Ali jedno je bilo jasno, dakle sve u njenom životu sada ispašće baš onako kao što je ona planirala, bar se njoj tako činilo. Ona nije mogla da veruje da će sada imati kuću i da će se preseliti na selo, konačno. Mogla bi ona da pokrene tamo sopstveni mali biznis, da zarađuju pristojan novac i bila bi zauzeta svo vrijeme, ili bi možda naprotiv naterala svog muža da on radi dok ona ne bi radila ništa, ko zna, samo bi brinula o sebi. Ona se radovala srećem budućnosti. Ostatak njenog života bljesnuo je pred očima kao da više nije ništa bilo važno osim toga. Njen muž je video njeno radosno lice i nejasne sumnje su mu pale na pamet. Izneo da on je pomislio da je njegova žena kriva za to što je njegova majka završila na intenzivnoj nezi, ali bez obzira na to, on prosto i onako nije želeo da se bakće više time. Svakako policija neće ništa dokazati, što znači da je njegova žena bila bezbedna i da je on sada konačno mogao malo da ima mira. Međutim, dok su oni već stigli kući, njegova žena se malo smirila, ali ona i dalje nije mogla da sakrije vedar izraz lica. Bukvalno je blistala od sreće i radosti. I on je video da joj je smrt njegove majke dobro došla, makoliko je to jezivo zvučalo. "A sada ćemo da odradimo svu papirologiju, kako bismo dobili to nasljedstvo, dobit ćemo kuću i to je to, možemo da se opustimo i da živimo srećno. Uselit ćemo se u tu ogromnu kuću ili ćemo je prodati za neki lud novac, s obzirom na to koliko je zapravo ona drevna i prelepa. Pravo delo arhitektonske umjetnosti.
toliko novca možemo da uzmemo od nje i možemo da pokrenemo naš biznis i da prestanemo da živimo od plate do plate. I ne mogu čak ni da zamislim koliko će naš život postati luksuzan, Sara je rekla. Ona je skinula svoj kaput i cipele i samo je legla na sofu sa podignutim nogama. Smejala se i kikotala dok je ona gledala svog muža. Ali je vidjela zapravo da je njegovo lice bilo sumorno. Međutim, ona je mislila da je to lice bilo sumorno od tuge i nije imala pojma šta će joj on u stvari sada reći. On je seo pored nje, a ona ga je i dalje gledala pravo u oči i nastavila je da se smeši, nadajući se da će i ona njega nasmejati svojim osmehom. Okej, nema poente da krijemo bilo šta sada. Nema nasljedstva, rekao je on pokušavajući da je ne gleda uopšte. Šta? Kako to misliš nema nasljedstva? Pitala je ona i taj njen osmeh istog trena je nestao. Ona je pogledala u njega, a on, shvativši da nema jednostavno povratka nazad, rekla mu je potom ona. O čemu ti to pričaš? Polako, kada sam poveo majku u grad nisam popravljao njenu kuću niti sam je renovirao. Upao sam u nevolje, u dugove, imao sam mnogo dugova i prodao sam tu kuću kako bih otplatio dugove. A novac koji sam navodno potrošio na popravke, jednostavno to nisu bile nikakve popravke nego otplata dugova. Rekao je on vidjevši kako se njeno lice menja sa svakom njegovom izgovorenom rečju. U početku ga je ona gledala kao da je onako sumnjala u njegove reči, a zatim usledila je zbunjenost, a potom i bes, koji je bio najopasniji za njega. On je znao da je ovaj razgovor vodio ka nečemu veoma lošem i da se neće završiti bez skandala. I tako se on pripremao da izdrži njen napad besa. Ali ona je tada gledala bledo i dalje u njega kao da nije bila svesna onoga što se desilo. Ili možda pokušavajući da prihvati činjenicu da je ova noćna mora stvarna. Da li sam ja dobro razumjela da svo ovo vrijeme dok sam se ja svađala sa tvojom majkom za naše nasljedstvo, dakle ti si za to vrijeme prodao njenu kuću? Ona je rekla mirno. Ali on je vidio koliko je ona u stvari bila ljuta. On je samo ćutao. Da, nakon svega ćutanje je bila najbezbolnija opcija sada, trenutno. Ona je tada ustala, gledajući ga i dalje besno. I dalje nije verovala svojim ušima šta je upravo čula. Ona je progutala knedlu koja joj se stvorila u grlu i on je tada shvatio da se njeno stanje sada samo pogoršava. Da nije pričao sa njom, sada ona bi eksplodirala od besa. Ne razumeš u kakvoj sam strašnoj situaciji bio. Nemaš pojma koliko mi je bilo teško i da sam se borio bukvalno za život. Da li uopšte shvataš koliko mi je bilo teško? On ju je pitao. Počeo je da galami na nju kako bi se ona osjećala krivom za sve. Ali iako je ona bila emotivna osoba, nije bilo lako naterati je da se ona osjeća krivom. Samo zato što je znala da nije bila kriva ni za šta. Nije me briga jednostavno da li uopšte znaš korak koji sam preduzela kako bih dobila ovo nasljedstvo. Počinila sam užasan greh zarad naše budućnosti. Mislila sam da prodamo tu kuću ili da se uselimo u nju, da promenimo naš život nekako. A ispostavilo se da si ti prodao tu kuću tajno od mene i od tvoje majke. Ona je tada samo dahtala, ne verujući sobstvenim rečima i ne verujući da čovjek kojeg je ona voljela je mogao tako nešto da je učini iza leđa. On je opet samo ućutao. Jednostavno, reči sada nisu bile toliko neophodne. On je samo dozvolio svojoj ženi da galami ukoliko bi htjela, a potom bi se ona smirila. Onda bi bilo mnogo lakše da oni nađu neki zajednički jezik. Taj skandal bi mogao da traje satima, ali ona bi pre ili kasnije prestala. Znači, on je sada imao priliku da razgovara sa njom i nakon razgovora da vidi šta dalje. Ona nije imala pojma da je, iako je prodao kuću, zapravo platio samo petinu ogromnog duga koji je morao da otplati u najkraćem mogućem roku. Veronika je bila u svojoj sobi i gledala je kroz prozor. Ona nije mogla da smisli ništa što bi joj pomoglo. Ona nije znala gdje da ode, da li da se vrati u svoje selo kod svojih starih prijatelja ili možda zaista treba da ode u neki starački dom gdje bi mogla jednostavno da bude zbrinuta. Veronika, tvoj član porodice došao je po tebe da te pokupi, rekao je doktor zavirujući u njenu sobu. I ona ima neki čudan osmeh na licu.
Kao da je ta žena jednostavno prestala već da te sažaljeva, mislim da te žali. Kao da je ona srećna zbog načina na koji se ova čitava situacija odvija. Ko tačno? Ona je upitala iznenađeno ustajući iz kreveta i osjećajući se mnogo, mnogo bolje. Ne znam, neka devojka kaže da ti je rođak, ali razumet ćeš čim je vidiš. Evo, upravo je došla, rekao je doktor. I Veronika je shvatila da ona zapravo sada i nema izbora, pa je samo obukla svoj ogrtač i krenula ka čekaonici. Ali kada je izašla iza svoje sobe i videla veoma poznatu devojku koja je došla da je pokupi, ona je bila bez reči. Imala je ona iste prelepe tirkizne oči kao njen pokojni muž. Imala je istu plavu kosu, čak i iste crte lica kao muž, samo mnogo lepša. Bila je mnogo ženstvenija. Hiljadu misli jurile su ovoj ženi tada kroz glavu, ali sve je ovdje bilo jasno. Ona je bila ćerka njenog muža. Molim te, spakuj se, imat ćemo vremena da razgovaramo na putu ka kući. Čekam te, devojka joj je rekla. Veronika, ne govoreći ništa, odlučila ipak da veruje ovoj devojci i svojoj sudbini, te je ušla u svoju sobu, spakovala svoje stvari i izašla u čekaonicu gdje je bila ova devojka. Ali ona još uvijek nije pričala sa njom. Da li joj je njen muž varao svo ovo vrijeme? Toliko ga je ona na kraju krajeva voljela. Ona je mislila da su oni živjeli u ljubavi i harmoniji, a on ju je lagao sve vrijeme. Ona nije mogla da veruje da je on mogao tako nešto da ju uradi. Samo ju je koristio uživajući u udobnom životu, ali konstantno ju je varao. Ona je ušla potom u auto. Taj automobil je krenuo. Kada su oni otišli iz grada, ova stara dama nije mogla da izdrži. Okrenula se ka devojci, ali ona se samo nasmešila. I u njenom osmehu nije bilo ljutnje. Bila je tu samo neka vrsta ljubaznosti i neka spoznaja, makoliko god ona odugovlačila sa svim razgovorima. Jednostavno, ipak, njih dve morat će da porazgovaraju ozbiljno o svemu. Znam da će ova cijela stvar biti još jedan jak udarac za tebe, posebno nakon tako teške situacije kroz koju si morala da prođeš. Ali ja sam verovatno jedina osoba koja ti je uopšte i ostala. Zato moram da te razočaram, ja nisam ćerka tvog muža, rekla je ona sa osmehom i dalje gledajući u iznenađenju Veroniku. Ali ti tako ličiš na njega, rekla je ona i ova devojka se tada nasmela. Da, znam, osim što ličim na tvog muža, ja ličim i na njegovog brata, kog verovatno niste ni znali, mislim, niste ni znali verovatno da je on imao brata, sa kojim nije razgovarao godinama. Oni su se užasno posvađali i nikada se nisu ni pomirili, čak ni pre nego što je on umro. On i njegov brat izgledaju skoro pa kao blizanci, baš liče, iako je skoro 4 godine razlika između njih dvojice. Okej, bilo kako bilo, neću više da te gnjavim tim stvarima. Najvažnija je stvar sada da bar znamo jedno za drugo, da smo se upoznale. Saznala sam za tebe preko zajedničkih poznanika, saznala sam da si upala u tešku situaciju. Saznala sam za tvog sina i odmah sam otišla u bolnicu da se raspitam za tvoje telo i da te dostojanstveno sahranim. A ispostavilo se da si ti živa, pa treba da razgovaram sa tobom, devojka je rekla. Ali molim te, nemoj da me pitaš jednostavno kako sam otkrila sve ovo. Pa dobro, šta onda, ne želim jednostavno da ti budem o trošku i na teretu, pogotovo zato što me čak i ne poznaješ, Veronika je rekla gledajući ovu devojku. Ona se toliko stidela što čak nije ni poznavala svoje rođake, ali još više se stidela što je sumnjala da joj njen pokojni muž varao. Ja živim samo u velikom selu, imam prostranu kuću i psa, ali ne brini, moj pas je veoma ljubazan i prijateljski, on je druželjubiv. Također imam veliku baštu i veliki vrt, uvek ćeš imati mjesto za sebe. To će biti mjesto gdje ćeš moći da provodiš neko vrijeme ako se umoriš od mog društva. Nedavno sam počela da živim sama, odlučila sam da bi jednostavno bilo bolje tako. Tako da društvo će mi biti kako dobro došlo. Zato ne brini, sve će biti u redu, rekla je devojka sa osmehom. Ali zašto si odlučila da mi pomogneš, čak me i ne poznaješ, ispostavilo se da ti ja nisam ni krvni srodnik, Veronika se čudila. Ona je bila veoma iznenađena jer na kraju krajeva čak i njen sin jednostavno je napustio, odlučivši da se založi za njegovu ženu koja je htjela da otruje njegovu majku radi nasljedstva. A onda sad ova devojka koja čak nije ni poznavala došla da je pokupi iz bolnice, da je odvede svoje kući da živi ostatak života sa njom. Da, ali znaš, moj otac je bio veoma okrutan čovjek. Tvoj muž te to nije rekao, ali često on je dolazio kod nas. Uvek me je štitio, uvek se zalagao za mene i tretirao me mnogo bolje nego moj otac.
I moj stric, tvoj muž, uvek je govorio o tebi sa takvom ljubavlju, sa takvom nežnošću i zato sam oduvek želela da te upoznam, iako nismo u krvnom srodstvu. Čini mi se da ti i ja možemo da postanemo prava porodica, rekla je ova devojka. Prošlo je manje od mjesec dana nakon što su njih dve počele da žive zajedno pod istim krovom i one su shvatile da zaista mogu zajedno da vode domaćinstvo bez svađa i nesuglasica i samo su prosto tako uživali u međusobnom društvu. I svaki dan Veronika bi se budila i zahvaljivala bi se ovoj devojci što je čak pozvala u svoj dom, a da je nije ni poznavala. Skoro da nije razmišljala o svom sinu jer sve njene misli bile su usmerene sada ka njenom novom domu, ka njenom novom životu i njenom spasiocu. A ona je samo pokušavala sada da ne razmišlja o Albertu. Ceo njen život se dramatično promenio. Ali što je najvažnije, ona je pronašla pravu porodicu. Iako to nije bila njena krvna porodica. Zapravo, iako nisu bile u krvnom srodstvu. Pa, dragi naši, šta vi kažete za ovu neverovatnu priču? Ukoliko vam se dopala, ostavite like i obavezno ostavite neki komentar ispod videa. A u nastavku možete pogledati još jednu priču koja vas sigurno neće ostaviti ravnodušnim. Pa uživajte do samog kraja. Kada je Tereza čula plač koji dopire iz sobe njene 13-godišnje ćerke, ona nije očekivala da će vidjeti bebu sakrivenu u njenoj sobi. Međutim, ono što se sljedeće dogodilo bilo je nešto što je bilo zaista teško poverovati. Tog dana, kada se Tereza vratila kući ranije nego obično, ona je zatekla ulazna vrata svoje kuće otvorena i nikoga nije zatekla u dnevnoj sobi. Talas straha ju je preplavio jer se ona plašila najgoreg. Inače, u posljednjih nekoliko mjeseci, njen život bio je prava noćna mora. I ona se plašila mogućnosti da njena ćerka Amanda je zapravo ponovo možda upala u neku nevolju. I tako uzlupanog srca ona je bacila svoju torbu u stranu i požurila u Amandinu sobu. Kada je ušla u sobu svoje ćerke, Tereza je primijetila njenu ćerku tinejdžerku kako je koračala svojom sobom, pre nego što ju je nekako pozdravila, ali kao sa nekim osmehom na silu. Tereza je odmah osjetila da nešto definitivno nije u redu. Šta nije u redu? Tereza je upitala svoju ćerku. Kako to misliš, mama, šta nije u redu? Amanda je odgovorila zaprepašćeno. Tereza je odmah mogla da shvati da definitivno nešto nije u redu sa njenom ćerkom. U tom trenutku Terezi je više bilo dosta svega, pa je rekla, dosta ovih laži i pretvaranja. Ali mama, šta ovo treba da znači? Šta to treba da znači kod tebe, mila moja? Ti nisi više moja ćerka, ti nisi ćerka koju sam ja odgajila. Šta te je u posljednje vrijeme obuzelo, za Boga? Tereza je tada vrisnula, ne mogavši više da zadrži svoje suze. I baš kada se Amanda spremala da odgovori, nešto šokantno se dogodilo. Začuo se zvuk bebinog plača koji je probio ovaj vazduh. Bio je to glasan zvuk bebinog plača, hitan i dodavao je urgentnost ovoj situaciji. Tereza je pomislila da se njen um samo poigrava sa njom, ali onda kada je začula bebin plač ponovo, znala je da je ovog puta definitivno ovo bila istina jer plač bio je glasniji i dosledniji. U Amandinoj sobi definitivno je bila beba. Tereza je oprezno prišla Amandinom garderoberu, privučena tim zvukom bebice. Brzim pokretom ona je otvorila ovaj garderober. Međutim, ono što je vidjela učinilo je da se njena krv zaledi u venama. To je bila bebica stara otprilike negde oko nekoliko mjeseci koja je bila umotana u odeću. Šokirana do srži, Tereza je uperila oči ka svojoj ćerkici koja je ostala zaleđena na mestu, nesposobna da izgovori i jednu jedinu reč. Amandino čudno ponašanje počelo nekoliko mjeseci ranije. Sve je počelo kada se 13-godišnjakinja iskrala kroz ulazna vrata jedne večeri. Njeno srce je lupalo dok je ona pokušavala da ne probudi samo svoju usnulu majku, Terezu. Otprilike 30 minuta kasnije Tereza se probudila i uspaničila se itekako kada je vidjela da njena ćerka nije u kući. Nije mogla da pronađe svoju ćerkicu Amandu.
Komšije su joj savjetovale da ona sačeka ipak do kraja dana pre nego što uopšte umeša policiju sve ovo. Nevoljno Tereza je pristala na to, ali svaka sekunda koja je prolazila samo je pojačavala njenu anksioznost kao roditelja, dok je ona čekala da se njena ćerka vrati kući. I tako u 9 časova Amanda se ušunjala verujući da je njena majka spavala, pošto je to bilo uobičajeno vreme za spavanje njenoj majci. Pre nego što se ćerka iskrala, ona je slagala svoju majku Terezu i rekla joj je zapravo da se ona ne osjeća baš najbolje. I tražila je od nje da je ne uznemiravaju, pa ona nije očekivala da će njena majka ući u njenu sobu. Dok je ona tako na prstima prolazila kroz ulazna vrata, svetlo se iznenada upalilo, otkrivajući njenu majku koja je stajala pored prekidača. Ćerkica se sledila kada je na mestu videla majku. Krv u venama joj se sledila. U dnevnoj sobi tišina bila je teška dok su se Amanda i Tereza borile sa ovom situacijom. Amanda je bila zaprepašćena i u tišini dok se Tereza trudila da shvati zašto se njena ćerka iskradala i zašto se ona vraćala kući tako kasno. Na kraju Tereza je prekinula ovu tišinu ispitujući Amandu o tome gde je ona bila i zašto je bila napolju tako dugo. Prvobitno neodlučna, Amanda je ostala tiha pod intenzivnim nadzorom svoje majke sve dok nije osjetila potrebu da govori. Ali devojčicama iz mog razreda bilo je dozvoljeno da prespavaju kod Klare i onda smo mi rešile malo da izađemo i da se družimo. Nisam znala da će to potrajati tako dugo. Znala sam da ćeš želeti neki dokaz, ali jednostavno, izvini stvarno, žao mi je. Njen izraz lica bio je ispunjen kajanjem, a Terezin izraz lica prelazio je sada iz zbunjenosti u ljutnju, u bes. Ona je oduvek gajila rezerve prema ćerkinom prijateljstvu sa Klarom. Bez oklevanja, grdila bi Amandu što je ona donosila odluke ne uzimajući u obzir potencijalne posljedice, a zatim izrekla bi presudu. Amanda je bila kažnjena tokom perioda raspusta. Amanda se osjećala slomljeno kada ju je majka prizemljila, znajući da će to učiniti da ona zabrlja njene planove. Ona je tada molila i preklinjala svoju majku da se ona predomisli, obećavajući joj da više neće zabrljati nikada, ali njena majka bila je čvrsta i stroga, otišla je. Ostavivši Amandu da se pomiri sa činjenicom da mora za sve da pita svoju majku, i majka se nadala da će Amanda ipak naučiti svoju lekciju. I da, tako na maminu iznenađenje, stvari su međutim počele da dobijaju neverovatan obrt već sljedeće nedelje. Vraćajući se tako iz prodavnice, majka je shvatila da sav novac koji je stavila u svoju tašnicu je nestao. Ona je bila sigurna da je tu ostavila svoj novac, ali kada je proverila, svoj novčanik nije ostao ni jedan jedini novčić, ni jedna novčanica. Tereza se setila da je ona tražila od Amande da joj vrati svoju tašnicu pre nego što je ona otišla u šoping, jer Amanda je išla nešto posebno u svoj šoping, nešto kratko do prodavnice. Tereza se setila da je Amanda ubrzo nakon što je vratila torbicu, otišla u svoju sobu čudno. Tada Amanda značilo je da je uzela u stvari novac od svoje majke bez da je tražila dozvolu od majke. Osjećajući se sada duboko povređeno, Tereza je počela ponovo da preispituje sebe kao majku. Ona je inače davala sve od sebe da odgaji svoju Terezu, lepo da je vaspita, ali suočavala se zapravo ovako sada sa izdajom, tu je gde je. Ona nije mogla da se ne zapita gde je pogrešila. Ali evo kako je Terezina priča počela. Tereza je imala samo 19 godina kada je rodila Amandu. Ona se zaljubila u 38-godišnjeg Feliksa koji joj je obećao da će je on izvući iz bede i siromaštva i da će se on pobrinuti o njenoj bolesnoj majici. Tereza bila je mlada siromašna devojka koja je radila kao konobarica u jednom ugodnom lepom kafiću. Ona je negovala, odnosno gledala svoju bolesnu majku i nije mogla da joj pruži odgovarajući tretman u bolnici jer oni to nisu mogli da priušte, to jest nisu imali dovoljno novca. Život bio je u pravom haosu za ovu sirotu devojku. Ona se borila svaki dan da živi ovaj život kao po kazni, ovakav kakav je.
Međutim, tako je sve bilo dok ona nije srela Felixa Hudsona, redovnu mušteriju u ovom kafiću. Felix oduvek se divio Terezi otkako je počeo da posećuje kafić. Ona je bila jedini razlog zašto je on često dolazio ovde da popije kafu. Njihovo prijateljstvo počelo je kada je Felix počeo da daje ogromne napojnice ovoj devojci. Ona nikada nije dobila baš toliki bakšiš ranije. Kada je ona pomislila da je to bila greška, jer ona je prebrojala novac i vratila mu novac, ali nakon prebrojavanja Felix razvukao je osmeh na svom lepom licu i rekao je: "Sve to tvoje, ne brini. Lepa mlada dama kao što si ti zaslužuje i više." Nakon tog susreta, Tereza se pobrinula da se uvek lepo odnosi prema njemu. Ona je samo to radila kao način da mu se oduži za njegovu ljubaznost. Međutim, ubrzo ona je počela da primećuje da joj se on itekako udvara. U početku to je bilo suptilno, ali onda je on počeo otvoreno da flertuje sa njom. Terezi se ovo uopšte nije dopalo, pa se ona povukla. Felix je iracionalno počeo da pokazuje svoja osjećanja zaljubljenosti prema njoj. Međutim, jednog dana ova devojka je definitivno poludela zbog ovoga i rešila je da stane tome na put. Nakon tih reči, Felix rešio je da više ne dolazi u ovaj kafić. Ali onda jednog dana on se pojavio i zatekao Terezu kako plače pored ovog kafića. On ju je pitao u čemu je problem i onda je ona nevoljno govorila o svojoj majici, odnosno o njenom pogoršanom zdravstvenom stanju. Felix je mislio da nije fair da se mlada devojka poput nje sama nosi sa ovolikim problemima, pa je on ponudio da on pomogne tako što će odvesti njenu majku u bolnicu na lečenje. U početku Tereza je itekako oklevala zbog ovoga, pitajući se zašto bi on uopšte želeo da bude tako velikodušan prema njoj. I to još plus da snosi troškove njene majke i to sam. Ali s obzirom na pogoršanje stanja njene majke, ona je prihvatila ovu ponudu. Sljedećeg dana Felix, kao što je i obećao, prijavio je ovu ženu u standardnu bolnicu. Zdravstveno stanje Terezine majke se pogoršavalo zbog kašnjenja u lečenju. Uprkos teškim okolnostima, doktori su uporno radili, bili su neumorni kako bi postigli njen potpuni oporavak. Ovi trenuci bili su prilično teški za Terezu, jer ona nije mogla da podnese ni pomisao da izgubi svoju majku. Ali Felix postao je njen stub snage. On joj je pružao utehu i podršku tokom ovog teškog vremena. Posvetio je pažnju ovoj devojci i njenoj majci, također dolazio bi ovdje i pre posla i nakon što bi završio sa poslom. Dakle, na kraju dana on bi se vratio u bolnicu donoseći voće i hranu za Terezu i njenu majku. Ovim svojim promišljenim gestovima Felix je postepeno stekao Terezino poverenje i naklonost. Svedočeći o Felixovoj istinskoj brizi za nju i njenu majku, Tereza je polako počela da otvara svoje srce Felixovoj ljubavi, uprkos njihovoj razlici u godinama, i Tereza je dakle odlučila da ovoj vezi da šansu. Za nju godine su bile samo broj, ništa više od toga. I tako je ona bila sada zasenjena ljubavlju koju je ona delila s ovim čovekom. Tereza je bila uverena da je ovaj čovek voli i ona je prihvatila ovu vezu svesrdno i tekako se također ona zaljubila u Felixa. Međutim, 6 mjeseci kasnije Tereza je otkrila da je trudna. Ona je bila uplašena jer nije znala kako će Felix reagovati na ovakve vesti, ali nakon dugog razmišljanja ona je odlučila to da mu kaže. Ona je verovala da je on voli i da će biti zajedno tu sa njom, da će biti uz nju tokom ovog putovanja. Međutim, na njen šok, Felix bio je itekako besan, razbesneo se kada mu je ona rekla za trudnoću. On je nju krivio zato što je ona zatrudnela i zatim joj je naredio da se ona reši te smetnje u stomaku, kako bi on to nazvao. Tereza bila je šokirana kada je čula ovo. Ona nije mogla da veruje da je Felix imao hrabrosti da joj kaže tako nešto. Da li to znači da je on zapravo nikada nije ni voleo, da nikada nije ni mario za nju? Jer da jeste, nikada ne bi dao takav užasan predlog. A ovaj predlog bio je blago rečeno odvratan i užasan.
Pošto Felix izgleda nije bio spreman da prihvati bilo kakvu drugu odluku osim te. Međutim, Tereza odbila je da učini tako nešto, rekavši da ona neće izgubiti svoju bebu, što je stvorilo razdor između nje i Felixa zbog čega su se oni razišli. Tereza je danima gorko plakala i nije znala kako da se snađe u svojoj novoj fazi života sama. Njena majka se još uvijek borila sa svojim životom na bolesničkom krevetu. Ona nije mogla da se ukomponuje sa ovim update-om u njenim životom da će ona postati majka uskoro sa svojim životom u kojem je ona morala da se brine o majci. Tereza je još uvijek razmišljala o sljedećem koraku. Kada se Felix vratio nedjelju dana nakon njihove svađe, izvinio se ona zbog svoje sebičnosti i zbog svoje nepromišljene sugestije. Zatim ju je uverio da će se ono ženiti njom i da će on osnovati porodicu sa njom. Tereza bila je presrećna, bila je na sedmom nebu kada je čula ovako nešto. Ona ga je čvrsto zagrlila, zahvalila mu se zbog toga što se on vratio. On ju je razuverio u to da je nije voleo, već ju je rekao da je voli i ona je uradila to isto. A pošto je Felix insistirao da oni održe malo venčanje, ona je rekla samo članovima porodice i nekolicini prijatelja za ovo venčanje. Potom ona je prestala da radi u kafiću jer Felix joj je rekao da će biti stresno to za bebu. Ona je počela da ide potom na raznorazne preglede i počela je pravilno da se brine o sebi i o bebi, dok se ona pripremala za venčanje. Mjesec dana do venčanja, Terezina majka izgubila bitku za svoj život i njena duša je napustila njeno telo. To je bio srceparajući trenutak za Terezu. Ona je plakala strašno i bila je itekako slomljena. Prisutni lekari su pokušavali da je smire podsjećajući je da je ona trudna i da treba da se čuva zbog bebice i zbog nje. Felix u tom trenutku nije bio u gradu, ali i dalje njih dvoje bili su ipak u kontaktu. On se itekako saosjećao sa svojom suprugom zbog smrti njene majke. On ju je uverio da će on uvijek biti tu za nju i da ona ne mora da se brine sada ni o čemu. Ove reči mogle su itekako da smire Terezu i da je održe čitavom do venčanja. Međutim, tri dana pred venčanje ona je dobila poruku od Felixa, koja ju je potpuno slomila. Hej, ja sam oženjen, imam porodicu koju volim, mislio sam da si dovoljno pametna. Nikada nisi trebala da zatrudniš. Cela stvar oko venčanja samo je trebala da te nauči lekcijom. Trebala si da me poslušaš i da se rešeš tog deteta kada sam te molio tako da uradiš. Trebalo bi sada ipak da budeš srećan što sam promenio moje mišljenje i što sam odlučio da te ne ostavim pred oltarom na dan venčanja, da me čekaš tamo. Terezine ruke su drhtale dok je ona stalno čitala svaki red iznova i iznova ove poruke, da bi se uverila da ne sumnja i da ne sanja. Ona se udarala više puta i štipala bi se kako bi se uverila jednostavno da je ovo realnost. Da, ovo je zaista bila realnost. Felix ju je ostavio samo tri dana pred njihovo venčanje i on je bio oženjen? Ona je tada vrištala i počela je da plače na sav glas. Ovo je bila izdaja, zaista na najvišem mogućem nivou. Ona nije mogla da veruje da je sve ovo bila laž. Odmah je pozvala Felixa, ali njegov broj više nije bio dostupan. Bol bio je skoro nepodnošljiv i s vremena na vreme ona je poželela da više ništa ne osjeća. Nažalost, stvari nisu bile ništa lakše po nju. Nekoliko nedelja kasnije Terezina stanarina je istekla. I pošto više nije imala izvor prihoda, ona je bila izbačena iz stana. Osjećala se beznadežno jer nije imala pojma gdje da ode. Njena majka je umrla mjesec dana ranije, jedini čovjek kojem je ona vjerovala ju je zapravo slomio na male komadiće. Ona nije imala izbora nego da ode kod svoje tetke. Ona je nikada nije voljela, znala je da će život sa njom biti pakao, ali ipak nije imala izbora. I zaista, život sa tetkom Lindom uopšte nije bio bajan ni sjajan. Najblaže rečeno, to je bio pakao za nju. Linda je maltretirala Terezu na male načine bez obzira na njeno drugo stanje. Ona ju je terala da obavlja sve poslove bez obzira na to koliko god oni bili teški.
Također ona je jela i tekako slabo jer njena tetka bila je veoma oprezna sa hranom koju je davala. Rekavši da ona kao njenoj tetki nije davala ništa za uzvrat, tako da i ona od svoje tetke ne može dobije puno. Tereza nije mogla čak ni da nastavi sa antiporođenim seansama. Život je postao gorka borba nakon što je ona upoznala Feliksa. Kada je Tereza konačno rodila svoju devojčicu Amandu, osjetila je kako je neki mir preovladao. Ona čak usred njenih nevolja osjećala je da ipak postoji neka nada. Konačno ona je pronašla razlog da se smeje i da bude iskreno srećna. Ona se plašila da će njena beba izaći deformisana ili neuhranjena i zbog lošeg stanja u kojem je ona zapravo bila izložena tokom trudnoće. Ali srećom to nije bio slučaj. I tada ova mlada majka bila je odlučna da svojoj bebici pruži najbolji mogući život koji zaslužuje, koji će joj moći priuštiti. A onda nazvala je ovu devojčicu Amanda, što je značilo dostojne ljubavi. Kada je Amanda imala 3 godine, Tereza više nije mogla da oprosti tetkinu okrutnost, niti je mogla to da trpi. Ona je prosto odlučila da ode sa njenom ćerkicom nakon što je bila u mogućnosti da obezbedi sebi neke sitne poslove da obavlja. To je bila borba, ali ona je nastavila da radi i da se kreće ka svojim ciljevima. Postepeno stvari su počele da dobijaju novi oblik, konačno je ona mogla da obezbedi obroke od 3 puta dnevno za sebe i za svoju ćerkicu. Ona je živjela u pristojnom stanu sa svojom ćerkicom i mogla je da priušti da ju upiše u dobru školu. Također odgajila je Amandu i naučila ju je da bude ljubazna i kulturna, iako one nisu imale mnogo. Amanda je posmatrala i gledala svoju majku kako ona pomaže ljudima koji su bili na ulici, kojima je pomoć bila preko potrebna. Majka i ćerka često ju delile svoj ručak sa ljudima koji nisu imali šta da jedu. I devojčica je savladala svoj čin pomaganja i to je postao deo nje. Stvari su išle tekako glatko za njih dve dok su nastavile da dele sopstveni pogled na pomoć čovečanstvu oko njih. I to se sve tako nastavilo godinama. Međutim, ovaj točak počeo je da se okreće u drugom smjeru kada je Amanda počela da se druže sa Klarom. Jednom ju je ona dovela kući i iako je Tereza dovoljno volela Klaru, ipak je osjetila da se nešto čudno dešava sa tom mladom devojkom. Ona ju je pitala o njenim godinama za njene roditelje, ali 16-godišnja devojka ništa nije rekla o njenim roditeljima, niti o tome gdje su živjeli. Međutim, kako su mjeseci prolazili, Amanda bi stalno dovodila kući Klaru. A Tereza nastavila je da upoznaje ovu devojku. Jednog dana ju je ona predložila da otprati Klaru do njene kuće, da vidi njene roditelje. Ona je tada primetila nespretan osmijeh koji je devojčica nosila na sebi kada ju je nežno odbila. Međutim, tada Tereza je pitala zašto? Zašto odbija da ju otprati do kuće? Ali od tada Klara jednostavno prestala da dolazi kod njih. Kada je Tereza pitala Amandu gdje se zapravo ona nalazi, gdje živi, Amanda je rekla u stvari da je Klara samo putnik, da ona putuje, i tada Tereza nije mnogo razmišljala o tome. 5 mjeseci je prošlo nakon Klarinog odsustva i Amanda je počela da pokazuje čudno ponašanje. Ona je počela da se šunja unaokolo po kući i čak i da krade. Tada Tereza je pomislila da je sve vidjela i dakle tog dana kada je ušla u sobu svoje ćerke, kada je otvorila garderober i kada je tamo pronašla i zatekla bebicu koja plače, ona je bila van sebe. Majka je tada odmah uzela ovu bebicu iz garderobera i Tereza zamalo je počela da se trese od šoka. Raznorazna pitanja jurila su njenim poremećenim umom. Kada je njena ćerka zatrudnela? Kada se porodila? Kako majka nije primijetila trudnoću kod njene ćerkice? Kako nije primijetila te znake trudnoće? Ko je odgovoran za trudnoću? Dok je Tereza razmišljala o ovim pitanjima, nešto drugo se desilo. Vrata kupatila su se polako otvorila i pogađajte ko je izašao iz kupatila. Da, to je bila Klara. Ona je stajala ovdje mirno, suze su joj lile niz očiju. Tereza je odmah znala da je beba pripadala u stvari Klari. Tereza je tada prišla ovoj devojci, povukla ju je toplo u zagrlje i rekla: u redu je, polako. Došla si na pravo mjesto, ne boj se. Klara se onda izvinila Terezi kroz suze zbog svih nevolja koje je ona donijela i izazvala.
Ona je priznala da je dijete zaista bilo njeno i da je Amanda zamolila potom da ona dođe, pošto je Klara bila kažnjena, i ona je tada rekla da ju je mala Amanda zamolila da dođe kod nje pošto je ona bila kažnjena i majka ju nije dozvoljavala da napušta kuću. Klara je inače bila mlada devojka koja je živjela na ulici, pošto nije imala dom. Jedan mladić obećao joj je da će je skloniti sa ulice ako ona pristane da se povinuje njegovim pravilima. Očajnički želeći samo da napusti ulicu, ona je započela vezu sa ovim muškarcem i zatrudnila je ubrzo nakon toga. Nažalost, ovaj mladić ju je napustio čim je on saznao za njeno drugo stanje. Jednog jutra Amanda je naišla na Klaru kako pretura po kantama za smeće u potrazi za hranom. Međutim, njena borba i njena priča je takako je dirnula malu Amandu. Amanda se saosjećala tada sa ovom devojkom i bila je prinuđena da pruži ruku pomoći i ruku spasa. Ona je počela da deli i ono malo hrane sa Klarom koju je ona imala. Zabrinuta za Klaru i za dobrobit njene bebe, Amanda bi se iskradala iz njene kuće i posjećivala bi ih u jednom starom kamionetu gdje su njih dve živele, nudeći joj pomoć kad god bi joj bila potrebna. Njena najveća želja bila je da izmami osmeh na Klarino lice svaki put kada bi one bile zajedno. Shvatajući da obezbeđivanje hrane nije bilo dovoljno, Amanda je počela da pribegava krađi novca od svoje majke kako bi ona mogla da izdržava Klaru i njenu bebu. Svesna tada sopstvenih financijskih problema i borbi, Amanda nije željela da dodatno opterećuje svoju majku i odlučila je da preduzme stvari u svoje ruke. Tereza je bila dirnuta Klarinom pričom. Ona je razumjela postupke njene ćerkice, ali ju je upozorila da više nikada ne krije ništa od nje ponovo. Tereza je tada izrazila toplu dobrodošlicu Klari i pozvala ju u svoj dom. Uprkos ograničenim sredstvima, Tereza je dala sve od sebe da obezbedi Klaru i njeno dete. Iako je to bilo izazovno, vidjeti istinski iskren osmeh na Klarinom licu tokom njenog boravka u njihovom domu, bilo je zaista nešto neprocjenjivo i zaista ohrabrujuće za Terezu. Jednog dana Tereza je odlučila da podijeli Klarinu priču na Facebooku, naglašavajući Amandine herojske postupke. Njene namjere su bile da ona inspiriše ljude na ljubaznost. Međutim, na njeno iznenađenje, ova objava brzo je postala viralna i ona se proširila na različite medijske platforme i društvene mreže, zbog kojih su ljudi bili ogorčeni na okrutne akcije zločinca koji je prevario Klaru. Ali također oni su se divili ogromne ljubaznosti Amande i njene majke. Dirnuti Amandinim i Terezinim heroizmom, korisnici društvenih medija su kreirali GoFundMe stranicu kako bi ih podržali. A njihovi odgovori bili su itekako ogromni. Zaista ogromni iznosi donacija bili su donirani ovim ljudima, to jest ovoj porodici. Dakle, ukupan iznos na konto ovih donacija je iznosio oko $300,000, što je bilo dovoljno da se pokriju sve potrebe Klari i njenog djeteta. I dodatno, na sve ovo u znak zahvalnosti, velikodušni donator i vlasnik nekoliko imanja ponudio je automobil Terezi i prelepu kuću na zakup po znatno nižoj ceni. Amanda, Tereza i Klara bile su zapanjene izlivom nežnosti i ove podrške. Ovo je bila ilustracija da su dela ljubaznosti poput semena koje rađa obilne plodove, izvan naše mašte. Pa, dragi naši, kada biste vi bili u Terezinoj poziciji, koje biste vi akcije i mere preduzeli? Da li biste primili ovu devojčicu kod vas u vašu kuću sa njenom bebicom ili ne? Obavezno to podijelite sa nama ispod videa u komentarima. Ako vam se dopao video, molimo vas da ostavite like i po neki komentar, a mi vam želimo do naredne nevjerovatne priče za pamćenje sve najbolje i samo da budete ljudi. Veliki pozdrav. Ćao.